kanalu danas ćemo da prankujemo jednu moju drugaricu. Evo ja sam njoj zamračio ime i sve, na anonimu sam stavio i neku crtu argumenta, besplatna poruka i idemo da je prankujemo. Prankujemo je sa pjesmom Relja Popović Trošim pare, tako da ću ih puštati u isto vrijeme i prankat. Evo vidim da je na mreži. Ne znam, ne zovem. Opa. Evo ga, pregledajmo. Oh my god. Čekaj, da vidimo se li da piše. Piše da je pregledano, sad ja ne znam što je. Kako tu? Prva, druga, treća. Evo samo da puštim pjesmu jer ja ne znam uopšte na pamet pjesmu, samo znam prva dva stiha. Sorry, ajde že vidim se. Znači, gdje si sinovac, čeče? Gdje si sinoć bila, zašto nisi pozvala, ne, pozvala. Kako će da je rajli, kako će da je prinka? Šta te briga? Oh my god. Oh my god, ja ne mogu, ma mrš! Oh my god, ja ne mogu da me nerviram. Čekaj. Ma nisam normalan, ne tu nego. Ovo me malo nervira. Ma nisam normalan. Sad, normalan. Evo ja ću tako. Ali ja znam sad ovu pjesmu na pamet ovaj dio. Samo će još par stikova i to je to. Jer mene mrzi sad to nešto da. Ajmo da vidimo šta će da odgovori. Anonimus je na mreži. O, mogu što se isključi. Nisam znao da je đavo. Ako mi ne vjerujete da je ovakav stih, jednostavno pogledajte. Nije, pogledajte, poslušajte pjesmu pa ćete vidjeti da ja ne lažem. Fuck. Ka Juri ka ne ka njoj
Obrisala je poruku, ne znam zašto. Pogriješio sam. Oh my god, neko ulazi u prostoriju pored mene i kako se zove, ne mogu sad da pričam jer sam moram da učim, sakrio sam se. Bukvalno bi snimio jedan video za šutra. Izaći možda danas, možda šutra, nikad se ne zna. Nemoj. Ujebote, ja bi najebo pasovi, onda ko žuti bi najebo. Ne znam kako se likes valjda. Oh my god. Oh my god. Oh my god. I to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se vam svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u narednom klipu. Pozdrav!